Dobro jutro svima, malim radoznalcima. I onim pospanima, malo lenjima. Za lenjost nemamo vremena, to znate. Zato krenimo u nove avanture, nepoznate. Gde smo mi? Pa u radionici. Lako sa zračenjem, mračenjem i pametovanjem. Fali mi neka rima. Samo sam htela da kažem da me ovaj prostor veoma inspiriše. I mene, ali da te ostavim i odem. Prevarila si nas. Obećala si nam nesvakidašnju priču. Zar vam nije dovoljno nesvakidašnje to što je priča koja slidi i starija od svih nas zajedno? Onda vredi da ostanem. Želim sve da čujem. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite na našoj trapavosti. Pokušali smo da budemo umetnici, ali smo se zaigrali i prosuli neke boje. Ma šta znači to? To nije ništa, to se dešava stalno. To je neminovno da u nekoj takoj priči i to se desi. A boja je normalno sve oko nas. A znate šta je boja? Boja je količina svetlosti koja padne na određeni predmet. To je. Kad je mrak, nema boje. Kad je sunce, crvena je crvena, je tako? Pa ko će se ljutiti na decu? Pa još ako su trapava. Ma nema, deca nisu trapava. Deca su najlepše što može da se desi svima nama. Ja sam bio malo dete, nisam se ja rodio kao deka. Šta bi mislim? Znači li to da ćete nam ispričati na svakidašnju priču? Pa normalno, jer ovo je vrlo interesantna priča koja mene tako poremetila, ako mogu tako da kažem, za ceo život. I ja sam danas čovek u penziji ili profesor bivši, ali je meni tako lepo i ja se zabavljam kao da sam dete. Koliko se dugo bavite ovim poslom? Dugo. I počelo je tako što sam na fakultetu imao predmet koji se zvao sitoštampa ili serigrafija ili svilotisak ili sejpdruk, kako kažu na zapadu. Tako da je to ljubav na prvi pogled. Desilo se to i evo, dan danas to traje. I danas je u mom poslu prvo ljubav prema poslu, a onda posle šta se dešava u toku dana, to je to. Kako se postaje grafički dizajner? Grafički dizajner se postaje rođenjem, ja bar tako smatram. A onda idete u školu, pa lepo učite od starijih ili od profesora, nastavnika. I normalno opet se vraćam na to da je ljubav najvažnija stvar i to dolazi do nekog rezultata. A danas u svetu i u celoj toj našoj digitalizaciji može svako da bude dizajner ako i malo ima talenta i voli ono što radi. Što je bio najveći izazov tokom ovih godina u poslu? Pa izazov je bio, kako da vam kažem, zadatak. Kad odete vi u školu i nastavnik, učitelj ili učiteljica vam da zadatak. I onda vi rešite. I kad rešite zadatak, to je super. Tako i ja. Ja sam imao zadatke. Prvo sam normalno, ako treba da kažem, se trudio da naučim, pa posle sam učio druge, tako da sam na kraju bio i profesor. Koje sve mašine koristite? Možete li nam pokazati kako nastaju ove vaše prelepe majice? Ne treba puno alata ili mašina. Tako da je nastalo, to sad, ono što kažu, ima i automatskih mašina i ručnih, i to je već druga priča, ali je vrlo jednostavna, jedna od najlakših grafičkih disciplina. Da li se ove boje spiraju, kako ih sušite? Pre će majica da se iscepa nego boja. U suštini, boje su jako kvalitetne, ima više vrsta, ne bih sad pričao o tome koliko ih ima, ali ima za razne materijale, za razne obojene materijale, i dosta su postojane, normalno. Za svaku majicu je potrebno način pranja, kao što sami znate, da ima uputstvo na koliko se pere majica i tako. Kako nastaju kalupi za majice, je li ih prvo crtate? Pa, dane ranije, ja kad sam počinjao, ja sam to rukom crtao na pausu ili na providnom, ajde kažemo pause. A sada se radi sve to kompjuterom, pravi se filmovi i to je sad vrlo lako ili jednostavno u smislu da se nekad to radilo baš sporo i teško, ali danas je vrlo jednostavno. Znači, kompjuter. I normalno posle dolazi materijala, to je svila koja se nategne na ovako jedno sito i onda se fotoputem prenese ono što ste vi nacrtali na tom pausu, papiru ili, ne znam, filmu i onda se osvetli i opere i to dođe šablon koji propušta boje. Ko sve čini vaš tim? Nas ima puno i malo.
Nas ima puno jer smo svi zaljubljeni, a malo jer volimo da radimo. I uvek nam fali vremena i uvek kasnimo i uvek radimo za juče. Odakle dolazi vaša inspiracija? Pa inspiracija kad, pošto sam ja u godinama, ne spavam, noću i onda blejem, tako i dolazi mi inspiracija. Inspiracija dolazi normalno, kao pogledate neku majicu ili negde na TV-u ili nešto, pa vidite kako ljudi rade, pa onda ne kopirate, nego da vam motiva da vi nešto slično odradite normalno na svoj način. Čuli smo da ste vi glavni dizajner za ove vaše karaferije. Šta ste po zanimanju? Dobro ste čuli. Ja sam Evin Pešić, inače grafički dizajner. U čemu pronalazite inspiraciju za motive na vašim majicama? U svakodnevnom životu. Sve ono što me okružuje, uglavnom me podstiče, inspiriše da razmišljam u tom pravcu, a pošto sam umetnik, to ja se trudim da u svakom elementu vidim nešto lepo i da kada dobijem neki zadatak, da konkretno moram nešto da napravim, ja se povežem sa tim zadatkom, sa tom temom i onda krene inspiracija da radim. Kakve materijale koristite? Uglavnom koristim pamuk, pošto ljudi vole da je materijal mekan i fin pod rukom. I to je uglavnom za majice i dukseve. A imam i radim helanke koje su sportske helanke, a sva sportska garderoba zahteva da bude od polijestera. Zato što kad se znojiš, onda je potrebno da taj materijal radi i da jednostavno ne budeš mokara, zato se i koristi polijester. Ja u tom slučaju radim helanke od polijestera koje su baš onako za sportske aktivnosti. Po čemu se vaše majice izdvajaju? Ako si iskren i otvoren prema poslu koji radiš, da možda ne odmah, ali u nekih par godina dobrog rada može da se napravi korak ispred drugih, da si prepoznatljiv. I jako je bitno da budeš svoj, da ne radiš kopiranje i tako dalje, nego da se trudiš da neki svoj rukopis, u ovom smislu ilustracija, bude prepoznatljiva. Kakav stil zastupate kroz vaše kolekcije? Uglavnom je to, da kažemo, casual ili udobniji stil, jer ja mislim da neko ko prvenstveno nosi pamuk, ko voli da nosi pamuk, voli da se osjeća udobno. Ja stvarno ne znam što je ovo. Svaki dan neki festivali. Te, muzika, film, ples, a sad i festival za bebe. Ma nemaš pojma, to je super provod i za mame i za decu, a možeš nešto i da naučiš. Naprimjer, kako da nahranim mlađu sestru bebu? Neka hvala. Ako ti kažem da će biti lepih haljenica i ukusnih specijaliteta... Molim? Pa te bebe znaju šta valja. Idem. Ovaj festival posvećen je deci i roditeljima. A jedna tema je posvećena i tek rođenim bebama i mamama. Što one mogu da nauče? Tako je, kao što si rekla, ovaj festival je namenjen deci i roditeljima, ali i tek rođenim bebama i tek rođenim mamama. Mame će ovde imati priliku da nauče kako da dočekaju svoju bebu u kući, kako da je prepovijaju, kako da ispravno doje. Moći će da kupe raznorazne džakonije i dizajnirane stvari, kao i bebi opremu, ali moći će i da posete chill zonu, da će moći da uživaju razmene iskustva sa drugim mamama. Hoće li mame dobijati neki savjet za vežbe jer stalno kukaju za svoju liniju ili za neke specijalitete? Mame, da, one često kukaju na liniju i zbog toga smo zajedno sa Aleksandrom, Fit Drama Mama, organizovali vežbe za mame posle porođaja, ali i vežbe za trudnice ovdje na Dorćol placu. Takođe, danas imamo priliku da imamo jednu radionicu Fit Food sa Draganom Bajkanovićem, koji će mamama predstaviti ukusne džakonije kako se kiša, tako i voćne poslastice, koje su bez ikakih kalorija, šećera i maja mogu da ih jedu. To što se tiče zdrave linije i zdrave mame. Bajke su deo Baby Festa. U kojim konkretno bajkama će uživati posetioci i ko će ih čitati? Pa što se tiče bajki, glavne bajke poput Pepeljoge, Snežane, Mačak u čizmama i tako dalje, i deca će imati priliku da ih kostimirani glumci, kao što ovde vidite u našem kadru, da im čitaju bajke u svim različitim pozama i na svim različitim mestima, zato što mi verujemo da bajke i čitanje su izuzetno važne za razvoj dečijeg govora i inteligencije uopšte.
Da li će ova manifestacija naterati mališane da vode računa o zdravlju zuba? Ne bih voljela da koristimo baš termin naterati. Mi verujemo da mame vode računa o higijeni zuba svojih mališana, ali smo za svu decu organizovali druženje sa stomatologom, gde će ih stomatolozi naučiti kako pravilno da neguju svoje zube, kako da vode higijenu i kako da se ne plaše odlaska kod zubara, tako da verujemo da ćemo kroz igru naučiti mališane da vode računa o svojim zubima. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. U današnje vreme češće se srećemo moderne igračke, one koje rade puno toga kao što je pričanje. Ali po čemu su ove drvene tako posebne? Pa drvene igračke su posebne zbog toga što nekako vezuju za tradiciju i prosto nekako nisam video neke plastične igračke ili multimedijalne koje su se očuvale do dan danas. A drvene igračke mogu da se sačuvaju i za neke buduće generacije, vremenom dobijaju neku patinu. Ovo što je čini još vrednije i lepše. Meni je moj deka pričao da je imao drveno konja kao malo. Da li je drvo kao materijal dobro? Pa, mislim da jeste, zato što je prirodni materijal i iz tog razloga je odličan i za decu u suštini. A drvene igračke su postojane, to je već Marko i rekao, tako da definitivno su dobar materijal za decu. Vi pravite ukrase za sobu, među kojima ima štaviti metar koji deci pomože da veselije rastu. Imamo te visinometre koji se kače na zid 50 cm od poda i imamo ih u raznim dezenima, oni su ujedno i dekorativni, a imaju i praktično svojstvo, deca se mere na njima i zapisuju se veličine graz deteta. Zašto ste se odlučili da ove vaše kutije mogu da se kreću? Da li su čarobne? Pa iz razloga što deca često mogu da nose sa sobom kutiju, da je vuku po stanu kući, iz sobice u dnevnu sobu i mi se nadamo da jesu čarobne zato što sve igračke koje deca vole nose sa sobom kutiju. Da li su crteži na kutijama korisni i poučeni? Pa, mi se trudimo da budu. U suštini to je neki naš svet mašte koji prenosimo na drvo. I stvarno se trudimo da budu i korisni i poučni zato što su okrenuti ka prirodi, ka životinjama. U suštini želimo da se deca povežu i sa životinjama i sa prirodom. A koje junake deca najviše žele da im ukrašavaju sobu? Pa mi se trudimo da izbjegavamo neke već postojeće i junake od drugih autora. Gledamo da prezentujemo naš dizajn, ali s vremena na vreme se desi da uradimo i nešto tako kada nas neko izmoli da uradimo nekog omiljenog junaka. To uglavnom budu standardne Spider-Man, Batman, ali kažem, uglavnom izbjegavamo da to radimo sami, gledamo da se bavimo našim dizajnom. Pošto je ovo kvest za bebe, da li roditelji treba od malena sa decom da razviju kreativnost i na koji način? Pa, treba. Sad, način, to je individualna stvar, ali u suštini trebalo bi deci što više da čitaju, da ih edukuju, da ih ode u prirodu, da slikaju, da crtaju sa njima. Tako da, eto, to su možda neke basne. Bajke, da im razvijaju maštu i kreativnost. Na Baby Festu prikazujete unikatne trakice za bebe. Da li bebe treba da se navikavaju da nose takve ukrase za ubuduće? Pa, mame stvarno vole da stave taj ukras, na primer, kada bebica prvi put izlazi iz porodilišta. A posle uglavnom koriste za neke svečane događaje. A ja sam potpuno opuštena po tom pitanju, kad je beba malo veća, ako ne voli trakice da nose, ako ne trpi, mislim da nema potrebe da ih teramo, a ako zaista vole trakice i rado ih nose na glavi, onda ja volim da pravim za takve bebice. Odakle dobijate ideje za ove ukrase? Da li oponašate cveće, prirodu ili nešto drugo? Najveća inspiracija mi je upravo priroda. Volim te neke detaljčiće kao, evo, na primjer, ovo je od borića, onda malo kanapa, ovo sam sušila baby's breath, cveće, bojila sam latice. Zaista, najveća inspiracija proizilazi iz prirode.
a odmah potom tu su neke osobe same po sebi, bebe same po sebi i neki osjećaj kad razmišljamo o letu ili razmišljamo o zimi, šta osjećamo, pa onda u tom smislu volim da napravim neku tematsku trakicu. Neke bebe su savršene, ali im uvijek nešto fali, neki tako ukras u glavi. Da li vi dok pravite, da li vi zamišljate tu bebu? Pošto dosta radim po porudžbini, uglavnom me mame šalju slikice i tih outfita haljinica, bebica. I ja kad je vidim, skoro da odmah znam koja će trakica da joj stoji, onda se dogovorim sa mamom. I ne bih rekla da njima išta fali, ali je ukras ono što, ukras na glavi je ono što zaokružuje taj outfit za rođendan. Za, na primjer, prvi rođendan ili za krštenje. I posle ostaje kao uspomena, tako da ne fali im, ali dobro dođe kao neka lepa uspomena. Ove ukrase mogu da nosi i starije devojčice. A šta ste vi nosili u kosi kada ste bili devojčice? Kada sam ja bila devojčica, nisam bila pionir, da kažem, ali sam nosila crvene mašne. Moja mama je strašno volila da mi veže repiće jer sam kovrđava bila i uvek mi je kupovala mašne i jako sam se radovala kada mi ona veže mašne na repiće. Tako da to su bili moji ukrasi prvi. Da li ukrase biraju mama i tata ili sestra i braća? Pa, do sad su uglavnom bile mame i tetke, mogu vam reći. Nisam još imala tako sestrice i braću, često su to upravo prva deca, prve bebe i onda su to najčešće mame, tetke, eventualno kume koje žele da poklone nešto, da iznenade tu mamu i bebicu. A kako ste se spremali za Baby Fest? Jel ste napravili neku novu letnju kolekciju? Pa, pravo da vam kažem, ne utiče nešto specijalno šta je u trendu na mene, više onako šta ja u tom trenutku osjećam. A kada pomislim na leto, uvek mi je popularna ta neka tirkizna morska boja ili nešto u bojama breskve, kajsije. Ali ono što ja najviše volim je praktičnost. Znači da je to lagano, da se beba ili dete ne znoji. Od kog materijala se prave trakice za devojčice? Ja najčešće koristim za oblikovanje tih cvetova ili nekih detalja svileni muslin i svileni saten, zato što su tako lagani, prozračni i daju interesantne te neke oblike, teksture. Također, mnogo volim perlice u poslednje vreme, ne znam, se vi slažete sa mnom da su perlice baš cool. I pored perlica, tu su uvek neki materijali iz prirode, ono što ja skupim, osušim cveće ili skupim neke interesantne deliće sa drveta, a boga mi za ovo leto imam i školjkice neke sam planirala. Da li možete da nam preporučite rajfove i trakice za određene prilike? Krštenja, venčanja, polazak sestre u prvi razred? Lepo pitanje. Mogu da preporučim i razlikuje se po uzrastima. Kada su bebe u pitanju, uglavnom se tu biraju neke svetle boje, nešto belo, bež, šampanj. I obično su to neki stilizovani cvetići, nešto jednostavno što može lako da se skine dok se bebi pokvasi glava i da se vrati. Dok si za devojčice, sad popularan boho stil koji možemo da vidimo ovde. I devojčice uglavnom više vole tako neke cvetne rajfiće, možda čak i sa nekim ušima, nešto interesantno, sa malo svetlucavih elemenata i da se to dobro uklopi uz njihovu odeću. Da li ste kao i devojčice pravili sami neke ukrase? E, to mi se najviše sviđa pitanje, zato što pre nego što sam počela da pišem, da bilo šta radim, stvaram, prvo sam zavolela papir i onda sam volela da seckam svašta nešto od njega i prvo što sam radila to je da sam sedela s makazama i seckala razne neke ukrase i dekoracije, tako da sam definitivno prvo počela da pravim ukrase od papira, pa sam kasnije zavolila pisanje, onda sam dugo pisala, pa sam tek sad počela da pravim ovakve ukrase od materijala, jer sam shvatila da je tekstil dosta zahvalniji od papira za oblikovanje, može baš svašta da se napravi za relativno kratko vreme da se stvori neki potpuno nov ukras koji može da se nosi. I vi ste mama koja ima mnogo mašta ideja. Šta preporučujete drugim mamama kada je u pitanju kreativnost? Preporučujem da se igraju i da se ne plaše.
Znači, sve što stvaraju je dobro, neće pogrešiti. Neka se igraju, neka, ako ne znaju same da smisle, ideja ima pregrš na Pinterestu, mogu da se igraju sa svojom decom, da smišljaju neke senzorne igračkice, a ako žele da prave ovakve ukrase, mogu da dođu kod mene pa da zajedno pravimo, da naučimo zajedno i tako da prenosimo dalje znanje. Dobar dan. Dobar dan. Čime pravite ove igračke? Igračke pravim isključivo 100% pamučnim koncem. Jedini izuzetak su ovčice, kod njih mora postojati ovaj malo čupkasti deo, pa za njih pamučni konac moram da kombinujem sa vunom, akrilima ili kombinacijom vune i akrila. Da li postoji šema kojom se vodite kada ih pravite? Kada sam počela da ih radim, radila sam isključivo po šemi. Ali onda su zahtevi kupaca bili sve zahtevniji, pa sam počela malo i da improvizujem i onda sam shvatila da mi šema u stvari i nije neophodna. Kada ste naučili da hekate, je li teško? Pa, prvi put sam heklicu uzela u ruke pre otprilike 3 godine, ali nisam odmah počela da radim igračkice, već sam radila sa malo debljim predivima. A prvu igračkicu sam napravila pre 1,5 godine. Kakav pribor koristite? Od pribora je neophodna heklica u odgovarajućoj debljini za tu vrstu vunice. Na svakoj vunici stoji preporučena debljina heklice koju je potrebno koristiti. Trebaju nam male makazice i treba nam igla za vunu sa kojom kasnije sastavljamo sve delove jer se sve radi iz delova, a na kraju spajamo to pažljivo. Čime su punjene ove igračke? Bezbedne su? Igračke jesu bezbedne, punim ih silikonskim granulatom i ne našivam na njih dugmiće i ništa što bi bilo opasno za decu, već sve detalje ručno vezam. A ako ih upraljamo, da li ih možemo oprati? Može, naravno. Sve vune mogu da se peru u mašini, naravno na nižim temperaturama i na posebnom programu za vunu. I ovom zvonjenju je došao kraj. Nadamo se da smo bili dobro društvo ovog prepodneva. Vidimo se sledeće subote u isto vreme na istom mestu. Ćao!